Samo danas u studiju za sam kraj emisije za Beograd su Dušanka i Pavle Milošević. Ovoga puta negde ćemo pozvati sve ljude dobre volje i sve ljude koji žele i mogu da budu humani, da pomognu Pavlu, koga ćete uskoro moći da vidite i na vašim malim ekranima. Meni je jako drago što mi se on pridružio, ali svakako je njegova majka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Evo, malo uzbuđeno. Borite se u svakom slučaju. Da. Evo, Pavlu nešto nije ovde po volji. Vrućina mu je. Vruće mu je. Evo, mama će da ga otkopča. Mi ćemo da kažemo ono što je zapravo i najvažnije, tačnije razlog našeg okupljanja, jeste da svi koji mogu pomognu u njegovom izlečenju. Možemo li da našim gledalacima kažemo od čega? Evo ovako, znači, Pavle je prevremeno rođen u 28. nedelji. Pri rođenju je, da kažem, imao je dobru ocenu, imao je 1,2 kg i bio je na kiseniku 36 dana gde su posle nastale posledice. Pri otpustu smo dobili informaciju da su se Pavlu razmnožile ciste na mozgu i da idemo na redovne kontrole. Dobro. Posle nekih 2 do 3 meseca su ciste počele da se povlače, međutim su ostali ožiljci, kako bi oni rekli, oštećenja, gde je, da kažem, udarilo na motoriku. Da, i konstatovana je koja dijagnoza? Mi imamo sad dijagnozu West sindrom i cerebralnu paralizu. Pavle je sa nekih 6 meseci počeo da dobija trzeve, gde EG nalaz mu nije bio u redu i naš neurolog nam je saopštio da ima West sindrom, a to je jedna od najtežih oblika epilepsije koja ostavlja posljedice cerebralne paralize i mentalne retardacije. Da, Pavle će u julu mesecu ove godine napuniti dve godine, ali šta je potrebno da bi se on lečio? Pretpostavljam da je lečenje dugotrajan proces i da ne možemo... Tu je baš velika borba i mnogo treba strpljenja i vremena da bi se video neki napredak, ali treba i mnogo da se uloži u njegov trud. Njemu su jedini lek rehabilitacije, banjsko lečenje, bazeni, hipoterapije. I zato smo se prijavili za fondaciju Budi human. Aleksandra Šapića, jeste, Aleksandra Šapića. Dobio je svoj broj 274, gde mogu svi da pošalju SMS poruku na 3030. Pa da. I da tako pomognu Pavlu na neki način, ali i vama, da tako kažem, obzirom na to da svi znamo da nije lako biti roditelji dece koja su u potpunosti zdrava, da i tu ima mnogih poteškoća, kamoli kada neko ima zdravstveni problem. Evo, upravo ovo što sada vidimo na ekranu mene je podsjetilo na to koliko se i na društvenim mrežama zapravo ovaj poster nalazi, tačnije ovaj, da tako kažem, ne znam ni kako da ga nazovem, ali u svakom slučaju imali smo prilike da ga vidimo i na Facebooku i na Instagramu, ali tako svi su se ujedinili. Jeste, stvarno hvala svima puno. Stvarno su svi odmah reagovali i počeli su baš da nam daju podršku i sad samo širi i širi da će Bog da brzo prikupimo novac da bi bar krenuo jednu vrstu terapije. Koliko je novca potrebno? Pa znate kako, mi kad smo sve računali da bi on bio pokriven bar naredne 2 godine, potrebno je nekih 46.000 evra. Za samo 2 godine? Da. Dakle, posle 2 godine bitka kreće iz početka ukoliko ne dođe do nekih značajnih poboljšanja. Šta kažu lekari? Da li postoji šansa da se potpuno izleči? Pa cerebralna paraliza, ona nije bolest, već i stanje koje je nastalo usled nedostatka kiselnika u mozgu. Pa znate kako, nama su rekli da je Pavle dobar potencijal da, ako ovako se nastavi, da jednog dana bude sposoban za osnovne stvari. On nikad neće biti zdrav kao ostala deca, da će moći možda da trči, da skače. Mislim, mi, da kažem, ni ne tržimo toliko. Da, jasno, jasno. Najbitnije je da samo on krene da sedi sam, samostalno,
i da jednog dana prohoda. Da prohoda, pa ja verujem da ćete uspeti u tome. Sada imam poboljšanja, poče da drži glavicu sam, što je uspeh. Bravo, Pavle, znamo da ti je ovde i malo neprijatno i toplo i da nisi navikao na ovakva svetla, ali veruj mi, mnogi stari, možete ga slobodno malo i tako, ovo je živa emisija, Pavle je živahno dete, pa je nekako i logično da se malo i buni. Bune se i stariji, pa kako ne bi i malo dete. Dakle, na broj 30-30 pošaljite 274 ukoliko želite da pomognete ovom preslatkom dečaku koji sada počinje malo i da nam plače, ali nećemo ga mi dugo zadržavati. Ja, Dušanka, moram da vas pitam, ja možemo pozovemo tatu da dođe da pripomogne mami i automatski to bi bilo moje sledeće pitanje. Jako je važno da imate podršku, zar ne? Jeste, ja sad stvarno imam podršku i od supruga i stariji sin mi je velika podrška, jer on sve kroz igru sa njim, kroz stimulaciju tačnije, dosta toga je uspeo. Da, evo neka tata uđe samo na sekund kako bi... Pazite, nemojte vi ustajati zbog bubice, ovo je živ program i nekako je sve dozvoljeno. Ovaj mali dečak nam se pridružio, zdravo, ja sam Tamara. Dobar dan. Dobro. On može da bude ovde sa nama. Ćao! Da, ovo je njegov brat i njega ste pomenuli. Može da sedne i kod vas, može i pored vas, kako god vama odgovara. Eto, kratak dogovor mame i sinčića. Ali kada govorimo... Deca kao deca, uvek iskreno. Kada govorimo o toj nekoj podršci, vi ste sami rekli da vam je, da i tekako imate podršku kako supruga, tako i eto, Pavle ima mlađeg brata, ali navikli ste da se borite još od vašeg prvog porođaja, zar ne? Jeste, evo ga, veliki naš borac od 860 grama. Samo? Samo, da. A sada je pravi zvrk, kako ste mi rekli pre nego što... On nas je naučio šta znači borba. Da, i kako kao mladi ljudi, obzirom na to da, nažalost, niste jedini, ne samo u ovoj državi, već i u čitavom regionu, doviđenja, ono se malo naljutio, možda mu nismo posvetili dovoljno pažnje, ali negde važno je da napomenemo kako kao mladi roditelji, kao ljudi koji su tek uplovili u te neke vode, se suočavate sa svim ovim problemima. Šta je ono što vam daje možda najveću snagu da uspete, da ne posustanete? Jer zaista imamo mnogo takvih slučajeva, pa eto da i sami date savjet i primjer. Pa znate kako, meni su moje deca motiv da moram da budem jaka, da izdržim. I dovoljno mi je da vidim samo kako se smeju, kako se igraju. I to mi daje najviše snage. Evo ga ono, neće baš da priča sa nama, ali u pravu ste, ne postoji ništa lepše od dečijeg osmeha i dečije igre. On bi da ide kući, njemu se ovde baš nešto i ne da. Hoćeš kući? Zašto? Jer ti nije lepo ovde kod nas? Zašto? Šapnućeš mi posle, ali može? Vaši, dogovorili smo se onda ti i ja. Dakle, još jednom da pomenemo, mi smo imali prilike da vidimo i na našim malim ekranima i žiro račun, čini mi se, je li tako? Jeste. I kogod može, eto, neka pronađe, neka podeli na svojim društvenim mrežama. Mi ćemo dati sve od sebe da svi pošalju poruku ili više, koliko može, naravno, na broj 30-30-274 i na taj način možete pomoći Pavlu, je li tako, Dušanka? Jeste, on ima i taj broj za SMS, 274, ima dinarski i devizni, ima i iz inostranstva, ako bi ljudi slali novac. Da, tako da eto, ukoliko neko želi možda i da se informiše, može to uraditi svakako na našoj televiziji, pozivam na broj telefona 011-265-0485. Videli ste o kome se radi, videli ste slatkog Pavla i eto, zaista jedna poruka koja košta oko 100 dinara, oko 200 dinara u svakom slučaju, ne znači nam ništa. Da, i htjela bih samo da dodam da uvek svako može u svakom trenutku da pogleda na sajtu Fondacije Budi human Aleksandar Šapić koliko je novca tačno prikupljeno za svako dete i koliko je SMS-a poslato.
Da. Da za sve one koji možda imaju tako iz opravdanih razloga jer su se dešavale različite situacije, ali kada je u pitanju Fondacija Budi human, to se nije desilo i zaista eto, da zamolimo sve ljude, dobre volje. Prosto ja sam se kao čovek na neki način, kada sam videla ovako jedno divno dete, na neki način sjedinila sa vama u ovom trenutku, ali verujem da će to uraditi i svi naši gledaoci koji nas gledaju ovom prilikom. Ja vama, Dušanka, želim da vam borba bude laka, da vam pomognu svi oni koji mogu, a ono što je najvažnije da imate i vi, a i vaša deca osmeh na licu i verujem da ćete u tome i u toj borbi uspeti. Hoćemo. Od srca vam to želim, zaista. Hvala vam. Poštovani gledalci, moja poruka za kraj današnje emisije biće pošaljite 274 na 3030. Zahvalit ću se naravno i cvećari balerina, mala balerina na ovom divnom cvetnom aranžmanu. Njih možete pronaći na Facebooku i u Kumodraškoj broj 106. Naravno, za moj nakit pobrinuo se nakit Šubi Dubi. Njih možete pronaći na Facebooku i na Instagramu. Naravno, moj frizer Ilija Pečenica sa frizerskim salonom Establishment Room koji se nalazi u bloku A na Novom Beogradu. Iliju Pečenicu možete pronaći kako na Facebooku, tako i na Instagramu. I naravno, haljine hedonisima koje također možete pronaći na društvenim mrežama Instagram i Facebook. Hvala vam, poštovani gledalci, što ste i ovog poslednjeg radnog dana u nedelji bili uz emisiju za Beograd. Ja verujem da ćete provesti vikend i ostatak dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. A vi telefon u ruke i pošaljite 274 na 3030 i pomozite malom Pavlu. Doviđenja, Beograde.